Da li ti znaš koliko traje 90 sekundi? Aj malo bolje. Malo bolje, a? Kroz magne. Sad će kolena da kleče. Vjerojatno nudiš od svim ove lepe cure, a mene više ne... Kamerman pije već. Naša aplikacija bi bila privlačnija. Promociju turističkih atrakcija. Ali milion je ništa. Isto taj koncept izbaci iz glave. Milion je sića za ovako nešto. Pa jeste za... Ponekad je najteže sažeti briljantnu ideju u svega nekoliko minuta, a upravo to je izazov koji naši timovi moraju da savladaju danas.